Dragi moji, evo nas u jednom modelu sa kojim možemo reći da smo konačno doživjeli nešto novo, intuitivno, pa čak i stvar koja me pomalo poplašila. Pogledajte, ovaj rotirajući 15-inčni monitor. Dobar je štos. I eto nama sad prilike da osim testa automobila testiramo i koji je položaj monitora bolji i prikladniji za ljudsko oko. Da li je ovaj položeni ili uspravni. Danas za vas imamo nešto stvarno posebno. BYD Seal, pa onda dodajemo još U, pa DM, pa crtica, pa I, pa 4, pa VD. U prevodu to znači da se nalazimo u možda i najinteresantnijem BYD modelu za naše tržište, modelu Seal, koji je plug-in hibrid. A zašto je to tako? Pa iz prostog razloga što je ovo model koji obezbeđuje električnu tišinu, ali i benzinsku slobodu. Sasvim dovoljno da već sada damo pun gas i krenemo u naš test, jer dobro znamo, evropska energetika, pa uključujući ovu našu, su još uvek, uslovno rečeno, kesa za ono što, recimo, propagira danas Kina. Prema tome, kineski proizvođači su se vrlo brzo snašli i pomalo su se povukli ručnu, električnu ručnu kočnicu na električnim automobilima koje plasiraju u Evropu iz prostog razloga što Evropa još uvek nema dobru infrastrukturu da bi ti automobili mogli da se prodaju, ali su zato uleteli sa izvanrednim plug-in hibridima. Već sada najnoviji modeli plug-in hibrida imaju autonomiju samo na električnu energiju oko 200 km. To su oni manji i to smo videli na sajmu u Šangaju. A ono što danas imamo tržište, imamo pravu jednu, onako možemo kažemo, SUV lađu. Dugačak je 4,77 metara i spada u D-SUV segmentu u kojem, evo, možemo slovno kažemo, recimo na našem tržištu gospodari Toyota RAV4 plug-in hibrid, ali to ćemo u nekim narednim testovima uporediti malo japansku, kinesku plug-in tehnologiju. Za sada da se vratimo ovom našem BYD Sealu. S polja gledajući odmah ćete reći pa ovo isto i Porsche Cayenne, one prethodne generacije, pa možemo reći da ima sličnosti. Meni se dopada u ovoj crnoj boji, delo je stvarno impozantno, moćno, veliko, lepo, linije karoserije su onako svedene baš kako treba. Meni malo zanimljivije od nazad, onako tu su se razigrali, od napred su se više igrali onim copy-paste dizajnom, ali sve u svemu, ovako, srpski rečeno, da, počinju ta upozorenja, htio sam kažem, sve u svemu srpski rečeno, jedan stvarno dopadljivi, veliki i ono što bi mogli reći slobodno i upadljiv za oko, mada se sada sve više oko i svest prilagodila da postoje kineski automobili, ali za ovim nekako se ljudi na ulici posebno okreću, što je znak da su sasvim uspeli sa dizajnom. Što se interijera tiče, nema tu neke velike mudrosti, urađen je u onom domenu kako to danas radi kineska automobilska industrija, znatno bolje od ponekih premiuma poput BMW-a, recimo. Kvalitet materijala je odličan, sama izrada isto na jednom vrhunskom nivou. Ono što je jako zanimljivo to je da je ergonomija automobila izvanredna. Ima velika dugačka sedišta, lepo se sedi u njemu, sve je na dohvat ruke. Ovaj infotainment uopšte nije komplikovan, dakle, bez obzira što nemamo izdvojene taktilne komande za klimatizaciju, za još mnoge druge stvari, preko njega se sasvim lako i udobno može regulisati i klimatizacija i navigacija i još mnogo toga uz naravno ipak prvo moramo malo da se obučimo i naviknemo i da prihvatimo koja će nam biti orijentacija monitora, ovako da kažem, dominantna. Ono što mi se ne dopada, to sam rekao i u ranijim modelima, to je kada spuste previše ove otvore za ventilaciju nisko, jer zbog ovog monitora oni ne mogu biti ovde jer bi smetali tim njegovim promenama položaja, što znači da, recimo, leti nam taj hladan vazduh previše nekako udara ovde na stomak. Kome smeta može da ponese jedno malo ćebence da se ovde ogrne i onda ćemo dobiti onako pravi ugođaj. Šalu na stranu, i klimatizacija je dobra. Rekao sam, na prednjim sedištima se sedi odlično, na zadnjim sedištima takođe. To je jedna ravna klupa koja ima ravan pod, ima dovoljno mesta između podnici sedišta da se zavuku noge, ima dovoljno mesta za glavu i zaista je ovo jedan onako rasan i udoban automobil za prevoz 4 do 5 osoba.
Nešto je malo manji prtljažnik od očekivanog, 425 litara, u ovoj klasi bi očekivao i mnogi nude već i 600 litara standardno, ali upravo zato je zadnja klupa izuzetno komforna i slobodno možemo reći da je ovo jedan od modela koji nudi premium udobnost na zadnjim sedištima, što nije na odmet ukoliko se koristi u službene svrhe i imamo vozača na raspolaganju. Još nisam rekao da je obložen ekološkom kožom, koja je vrlo prijatna, sedišta imaju i masaže, i ventilacije, i grejanje, dakle sve ono na što smo nekad, ovako da kažem, baš bacali oko u preskupim premium modelima. Sa vozačkog stanovišta, naravno, pohvalio sam već ovaj 15-inčni displej, ispred mene je digitalizovana instrument tabla koja je, mogu da kažem slobodno, najmanje maštovite u celom ovom automobilu, ali pruža nekako dobre informacije. Delo je kao da iz nekog crtanog filma, tako je čudno napravljeno, međutim, sve na njoj možemo lepo da vidimo, sve nam je tu, lako možemo da pratimo sve parametri potrošnje goriva, potrošnje električne energije, brzinu, stepen rekuperacije i ono što je meni posebno služilo, to je da odredim u kojem režimu se rada motora nalazi ovaj BYD. Treba reći da ovdje imamo 3 motora, da imamo pogon na sva 4 točka, da imamo 2 električna motora, što bi rekli na prednjoj i zadnjoj osovini, i da imamo standardni četvorocilindarski 1.5 turbo benzinski agregat. Tu moramo krenuti redom. Benzinac raspolaže sa 131 konjsku snagu i 220 Nm obrtnog momenta. Prednji elektromotor raspolaže sa 204 konjske snage, zadnji sa 163 konjske snage, a u sistemu ovaj automobil raspolaže što benzinskih, što električnih sa 324 konjske snage i 550 Nm obrtnog momenta. Mogli bi reći jedna sasvim solidna benzinsko-električna ergela, što, ajde da budem iskren, se i ne oseti u toj meri prilikom vožnje. U samom startu, ukoliko ne pritisnemo papučicu gasa malo jače, prilično je trom, treba mu neko vreme dok pokrene sve te sisteme. Nešto je agresivniji kada se vozimo samo na električnu energiju kao sada, recimo, onda je stvarno zaista startan. Međutim, kada su u pitanju kombinacija benzinskog motora i električnih motora, tu mu treba neko vreme, što bi mi rekli, onako malo da prekopča. To je taj neki delić sekunde za ostatka koji, eto, lično meni smeta ili nekako očekujem kod električnih automobila i plug-in hibrida da onako iskoče. Ovdje je to malo sa nekom zadrškom, moguće je da je ovaj elektrificirani CVT menjač taj koji to nekako ograničava, odnosno limitira te performanse. Moram ponoviti, to su samo nijanse. Međutim, kada se vozimo na magistralnim putevima, kada izađemo na otvoreni put, pa i u samoj vožnji u gradu, apsolutno nemam ni jednu zamerku što se tiče same dinamike vožnje, osim jedne, a to je da je ovo izuzetno udoban automobil, što je tako i nije zamerka. Međutim, upravo ta udobnost mu pomalo i smeta u brzim ulascima u krivine, zna da se naginje. Tu stvar donekle popravlja činjenica da je u samom podu automobila smeštena 18,3 kWh baterija litijum fosfatna. To je dobra stvar, jer kažu su te baterije mnogo bezbednije i da se teže samo zapaljuju. Pa mu nekako ta težina baterije poboljšava stabilnost, ali ipak treba voditi računa da ta težina baterije koliko pomaže u ekstremnim situacijama može da bude i nezgodna ako jednom, što kaže, krene automobil u klizanje, onda će on da iskliza do kraja, koliko ne znate kako se vozi pogon na sva 4 točka. To je, evo da vam kažem, ako krene da izlazi iz krivine, ne kočnica, pun gas. To je jedini način da se izvučete, tako što će sva 4 točka da uhvate neku svoju trakciju i da pokušaju da izvuku automobil, ali nemojte to da radite. Nego gledajte da uvek u krivinu uđete onako gospodski, da kažete mogu kako hoću, ali ulazim onako kako želim. A sada je nas tu negde na polovini testa. Vreme je da promenimo orijentaciju ekrana, da vidimo šta našem oku više prija. Znači šta, potpuno je jasno da čovekov vid nije ovakav kakav je na telefonu uspravan, već da gledamo panoramski. Tako da dilema nema, meni mnogo više prija ovaj položeni položaj monitora i mislim da je on zaista mnogo prirodniji od ovog našeg telefonskog pogleda uspravnog. Mada kako stvari stoje, koliko buljimo ove telefone, verujem da će naš mozak da se prekopča i da generacije koje dolaze će imati ovako neki pogled uspravan. Pojma šta da kažem.
ono što je dobra stvar ovog automobila, rekao sam na samom početku testa, to je ta tišina koju imamo kada se vozimo na električnu energiju i sloboda, budući da imamo rezervoar za benzin od 60 litara zapremine, pa sve u svemu i kada krenemo na neki put, ovim automobilom možemo da prevalimo, boga mi, i 800, 900, možda i 1000 kilometara bez dosipanja goriva, a ako se, evo, kao sad za vreme ovog testa i kao za sve vreme testiranja ovog automobila, kao i ja, vozite samo na električni pogon u gradu, ta vožnja će trajati negde na dnevnom nivou sa punom baterijom u ovoj našoj ekstremno toploj klimi oko 60 do 70 km. U prospektu kažu 70, ali prijavite to sa rezervom, pa neka bude i 50. Evo, iskreno rečeno, Novi Sad nije veliki grad. Ja sam savršeno sa jednim punjenjem baterije se vozio pa skoro 2 dana, evo, mogu reći. Da se nije startovao benzinski motor i tu mi je praktično potrošnja bila apsolutno nula. I ono što znate, mi automobile ubacujemo samo zelenu električnu energiju iz solara. Možemo reći da sam se ovih 7 dana sa ovim BYD Sealom vozio apsolutno besplatno, uz apsolutno obnovljivu energiju. To je ono što je draž ovog automobila. Kad krenemo na ta duža putovanja, ne moramo da seckamo ono što bi rekli eksere, gde nam je punjač. Jednostavno vozimo, pa kad stignemo, opet ćemo imati dovoljno električne energije za urbanu vožnju. Kada kažemo opet ćemo imati električne energije za urbanu vožnju, to znači da će sam automobil rekuperirati dosta električne energije, a punjenje se vrši na 2 načina, preko neizmeničnih punjača, 10,5 do 11 kW je snaga punjenja na izmeničnim punjačima, dok je snaga punjenja na DC, na onim jednosmernim punjačima, nekih 30 kW, što znači da na DC punjaču, na jednosmernom punjaču, ovu bateriju možemo napuniti za nešto malo više od 30 minuta, dok nam recimo na ovim standardnim punjačima koji se nalaze u shopping centrima, koji se nalaze po našim garažama, ovu bateriju možemo napuniti za nekih, ajde kažemo, 2 sata, pa taman koliko traje jedan prosječan shopping. Dok se tako šunjamo shopping centrom, nešto ručamo, eto i nama pune baterije. I opet novih 60 do 70 km potpune električne vožnje u gradu, što dokazuje zapravo da su plug-in hibridi u ovom razvoju evropske infrastrukture zapravo i najbolje rešenje, jer u urbanim sredinama gde nam je zagađenje najbitnije i najveće, mi ćemo se voziti na električnu energiju. Kad izađemo izvan grada, vozit ćemo se prilično ekonomično na struju, jer evo, prosečna potrošnja, ako ne računamo grad gde smo bili na nuli, je negde oko 6,5 do 7 litara benzina na 100 pređenih kilometara u nekim normalnim uslovima eksploatacije, to je da poštujemo ograničenja brzine, što je za oko 2 tone težak automobil s pogonom na sva 4 točka zaista jedan izvanredan rezultat. Ono što još nisam rekao, do stotke stiže za 5,9 sekundi. Ono što još nisam rekao, sve na dodir. Kinezi cene to kada mogu da pričaju sa automobilom, tako da je BYD Seal prilagođen za mnogo glasovnih komandi i mogu da vam kažem da mnogo bolje sluša od Lidije. Ali ima jednu veliku manu, lošije kuva. Šta da vam kažem? Ali ako jednog dana nauči da kuva, onda ćemo razmišljati. A kad smo već kod toga i kod kuvanja, treba još reći da ima mogućnost takozvane V2L funkcije, što u prevodu znači da ovaj BYD može nam da i dosta električne energije da je koristimo ovako u vikendici, kada smo nekim kampovanjima, kada smo u prirodi ili, recimo, kao ja, sećate se onog vica kad je Crnogorac pio kafu sa zetom? Tako kad i mene nazovu sad i pitaju šta radiš, ja mogu da kažem, evo, pijem kafu sa jednim pravim Kinezom. Sve u svemu čuli ste, ja se nisam iznenadio i kvalitetom i dobrim performansama, odličnom izolacijom, izvanrednom udobnošću i svim onim elementima koje ovaj automobil stvarno čine veoma poželjni. Ono što još treba na kraju reći da je čak i pogled na cenovnik prilično prihvatljiv. Sve ovo o čemu sam vam pričao košta između 40 i 42 hiljade eura u zavisnosti od opreme i samog pogona. I na kraju ono čuveno pitanje je da li se isplati. U ovom momentu mogu reći da je ovo zaista jedna dobra cena i mogu reći da je automobil koji je apsolutno isplativ, posebno za one koji menjaju svoje automobile svake 3-4 godine. Ono što ne mogu da vam kažem, to je koliko će dugo trajati, kakva će biti njegova cena u daljoj prodaji, ali ako se nalazite u nekom dobrom finansijskom leasingu ili nekom dobrom operativnom leasingu, vozite ga, ne brinete baš ni za šta. Kinezi su vrlo pragmatični,
a vidimo sada i dobro tehnološki potkovani. Vidimo se.